Gledate Eden na Eden, ovozmoženo od Golden Art, dom, ne samo stan. Ovi Srećko Šojić je metamorfoza jednog lika koji je igran 68. 9. godine. Se gradao, znači. On se gradio i zvao se u početku Gilić, pa se onda zvao, ne mogu da se setim kako... Srećko, Gilić, Srećko, pa, ovako. Da, ovako i onako, i na kraju je završio kod gospodina Pavića. On ga je nazvao Šojić. Šojić. E, tako i autorizovao taj to njegovo ime i vi ga znate, tog Šojića, da. Znate iz filmova Tesna koža, tako. Nekoliko, onda iz ove serije Bela lađa i tako dalje. Da. Ja pretpostavljam da će on da živi i dalje kao tip, jer sada spremaju seriju neku novu, šta je, koja će da se zove verovato Gilić, eto, nek se vrat zove opet Gilić. Tako da će njegov život da se nastavi, ali ne znam, kao Džukela neće se menjati, a kao ime i prezime, pošto već igramo ukrađenu ličnost ovde. Predstava, da. Ovde može da krade ličnosti koliko bude žele. Može.